Imamo još 6 minuta za Dušicu Grašićku, zvana Dačić. Izvoli, Dušice. Pa, prvo ideja je veoma interesantna. Ne znam ko je bio tvorac. Verovatno ste konzilijarno Dušica, Duet i još ko već osmislili ova naša rečenja i završni sastanak. Jel me čujete? Odlično. U petak. Tako da, stvarno, meni nedostaje to tehničko znanje, ali sam se uklopila. Tako da, mislim, i sam program kako je osmišljen i kako je Željko vodio i mislim Šica je baš lepo pevala, kao lutajuća srca da kažem, ali Srđana ne mogu. I veoma mi je drago što sam videla ljude koje baš dugo nisam videla. A inače, sam sastanak, mislim, stvarno ja sam oduševljena. Hvala lepo. I voljom i angažovanjem drugih, mi smo s vama posmatrači tu bili i učestvovali, ali je stvarno izvanredno zamišljeno i ostvareno. Ajde, hvala ti.